Iobu, Brasil. Come? Desce. Najzad. Gotovo. Evo i taj dan doći. Gotovo, ja reći uživadim. Kume. Kume. Neka je sa srećem. I taj dan hoće. Ajmo sad po starom šoferskom običaju. Tri puta. Bogom merđo, Bogom preduzeće, lud je svako ko penziju neće. Joj, lud je svako ko penziju neće. Joj, radili smo najbolje od sviju. Radili smo najbolje od sviju. Joj, a dobismo usranu penziju. Ha, ha, i dobismo usranu penziju. Ja.